ili poželi da radi ono što ne radi tamo, a ovde može da radi. Pošto opet tamo ima zadato, ovde može da bira. Sam student 5. godine industrijskog dizajna na Fakultetu primjenih umetnosti i jedan sam od pionira u ovom ateljeu. Dugo ovde i pored što studiram dolazim povremeno, sad u poslednje vreme i pomažem nastavnici Ljilju sa decom i uopšte sa radom. I neka prva osnovna znanja sam stekao u ovom ateljeu koji mi kasnije pomoglo da se dalje razvija moj rad. Ja sam student 2. godine industrijskog dizajna na Fakultetu primenjenih umetnosti. Kao što je Milan rekao, on i ja smo bili među prvim polaznicima ove škole slikanja i crtanja. I u principu to nam je pomoglo, kao i većini učenika, da se odlučimo na svoj dalji put. Jer nas je nastavnica Ljilja upoznavala sa raznim školama i raznim disciplinama rada u umetnosti. Tako da sticanjem tih osnovnih znanja u crtanju i slikanju, to nam je pomoglo da se kasnije odlučimo na svoj put. Ja sam student industrijskog dizajna, takođe na primenjenim umetnostima i takođe ovde sam počela prvi svoj rad i saznanje uopšte o umetnosti stekla sam ovde pomoću nastavnice koja naravno podržava kao što podržava amatere, tako podržava i one koji se odlučuju za profesionalan rad. Ja sam student Beogradske politehnike grafičkog dizajna, završna godina absolvent. Svoja prva znanja sam stekla ovde. Za nastavnicu imam samo reči hvale jer se nas naučila sve nas prve korake i pomogla nam je da odlučimo šta da upišemo dalje i da steknemo ta neka prva iskustva koja su nam mnogo značila za dalji rad. I samo još da kažem da svi mi koji smo stariji, koji smo pre dosta godina završili sa radom ovde u školi slikanja, ovde zaista se osjećamo kao da nam je ovo druga kuća i često dolazimo ovde čisto da bismo rekreativno radili nešto za svoju dušu, jer zbog fakulteta i obaveza nemamo toliko vremena. Sara već godinu dana ide u kreativnu radionicu kod gospođe Ljilje. Ja zapravo i tata nismo primetili da ima bilo kakav talenat za bavljanje umetnošću, ali smo hteli da joj kreiramo vreme. Godinu dana provodi tamo, već su se izrazili neki talenti, voli da radi sa vunom, voli da radi nešto rukama, ne voli baš nešto da crta, ali tome ne pridajemo važnosti. Jedan puta nedeljno ide po 3 sata. Kada nam je Ljilja to rekla, ja sam mislila da je to ogromno vreme i šta će ta žena zapravo s njima raditi tamo. Međutim, videli smo da je to vreme zapravo i kratko, da to njima bude jako zanimljivo i eto, ispričat ću vam jednu našu porodičnu priču kada sam ja skoro htela da je kaznim jer je napravila neku glupost i rekla sam je dobro, ukinuću ti da ideš u kreativnu radionicu. Ona mi je rekla, ne, kad te molim, samo to nemoj da radiš, meni to jako puno znači. Danas se talentima mnogo više verbalno posvećuje pažnja i načelno se tvrdi da se talentima posvećuje pažnja. Međutim, kada pogledate u praksi koliko je nama poznato, to ne izgleda baš tako. Šta zapravo znači prepoznati talent? Kada ste prepoznali talent, vi ste društvu učinili ogromnu uslugu. Vi ste izdvojili jedno biće, jedan karakter, jednu ličnost
koja tom društvu može da da nemerljivi doprinos ukoliko ga podržite upravo onda kada je najvažnije. Kasnije on to može i sam, ali u tom nežnom periodu, tim nežnim godinama, kako se to kaže za adolescentne, treba da se zaista pruži određena podrška. A postoje zemlje koje u svetu, na primjer Izrael i još nekoliko zemalja, koje deci talentovane posvećuju posebne programe. Izdvajaju ih i rade na njima. Rade sa njima najbolji ljudi i kažu ništa nije bačeno i ništa nije mnogo, jer mi zapravo na taj način obezbeđujemo budućnost svoje zemlje.